Proteklog petka u Generalnom konzulatu Republike Srbije u Čikagu održan je prijem povodom najavljene saradnje između Lekarske komore Beograda i Srbije i Srpsko-američkog udruženja lekara i stomatologa. Pored uvažene delegacije iz Beograda, doktora Danila Jeremića, predsjednika Lekarske komore Beograda i doktora Nikole Bogosavljevića, predsjednika Izvršnog odbora Lekarske komore Beograda, prijemu su prisustvovali dr. Nebojša Knežević, predsjednik Srpsko-američkog udruženja lekara i stomatologa, srpski lekari koji žive i rade u Americi, te mnogobrojni članovi naše zajednice iz Čikaga i okoline. Na početku programa prisutnima se obratio generalni konzul Republike Srbije u Čikagu, Damjan Jović. Kada god naši ljudi pokrenu neku inicijativu da međusobno sarađuju, da razmenjuju znanje i iskustvo, najmanje što i mi kao konzulat možemo da uradimo jeste da ih okupimo pod našim krovom, jer ovo je naš zajednički krov, ovo je konzulat, je naša zajednička kuća i mislim da treba i da bude neka praksa da se ovde što češće okupljamo, upoznajemo, razgovaramo, razmenjujemo ideje i na kraju krajeva da zajedničkim koracima idemo ka realizaciji nekih ciljeva. Evo, izgleda da smo tu negde na početku nekih dobrih ideja i projekata i u zdravstvu i vidjet ćemo u narednim mesecima da radimo još više na tom. Evo, iz vašeg ugla, ova saradnja koliko će značiti za samu Republiku Srbiju, a koliko za našu zajednicu ovde? Mi kad govorimo uvek o pomoći Republici Srbiji, tu naravno mislimo i na Republiku Srpsku i na sve naše ljude gde god da žive, ali pre svega na Republiku Srbiju kao našu maticu, stožer našeg okupljanja. Mislim da o tome koliko je to značajno govori podatak da je ovde par stotina srpskih lekara samo u Čikagu i okolini. Ti ljudi su veoma uspešni, ti ljudi su izgradili karijere, stekli mnoga korisna znanja, učeći od najboljih, radeći sa najboljima, ali nisu ni naši doktori u Srbiji za potcenjivanje i moram da kažem da očekujem u razmeni tih njihovih znanja, iskustava profesionalnih, da može samo nešto dobro da se desi za naše pacijente i za naš zdravstveni sistem u Srbiji. Mi dosta ulažemo u zdravstveni sistem poslednjih godina, ali naravno da je taj, da kažem, ljudski kadar, profesionalni kadar, ono što je najvažnije na kraju krajeva, to su ljudi koji leče druge ljude i u tom smislu mislim da transfer znanja od strane naših lekara ovde iz Amerike u Srbiju, gde sada već ima sredstava kako bi se obnavljao zdravstveni sistem koji je nažalost bio urušen tokom 90-ih i prve decenije 2000-ih godina, mislim da će ta znanja biti dragocena našim lekarima i da mogu da dođu ovde kod svojih kolega, da nauče nešto novo, da vide. Takođe i naši lekari odavde su uvek srećni kada mogu nešto da doprinesu u Srbiji. Mislim da ćemo u narednom periodu biti svedoci toga da će biti sve više predavanja na medicinskim fakultetima koje će držati naši ljudi odavde, naravno na onako što kažu volonterskoj bazi, ne naplaćujući to, i naši ljudi su uvek srećni da podele svoje znanje sa svojim braćom i sestrama, svojim kolegama u Srbiji. Potom se prisutnima obratio i dr. Danilo Jeremić, predsjednik Lekarske komore Beograda, zahvalivši se na toploj dobrodošlici. Veliko mi je zadovoljstvo što sam večeras ovdje i što sam uopšte na poziv udruženja američkih srpskih lekara i stomatologa ovdje. Pre nekoliko meseci sam se i upoznao sa profesorom Kneževićem u Srbiji, koji je predsjednik udruženja, i gde smo se dogovorili da u budućnosti zaista povežemo našu dijasporu, lično lekare iz Amerike i Lekarsku komoru Srbije i ponajviše Lekarsku komoru Beograda, da vidimo šta nas to spaja. Mislim da nas spaja dosta toga u budućnosti, jer unazad nekoliko godina ne možemo reći da je ta saradnja bila intenzivna. Ona nije bila prekinuta, ali nisu dogovoreni neki projekti koji bi se mogli raditi u budućnosti. Ono što mi najviše vidimo u Lekarskoj komori iz Srbije kao prostor za saradnju jeste da što više naših kolega pošaljemo ovde, kod naših ljudi koji rade u Americi, a moramo priznati da naših i te kako stručnjaka ovde radi, gde su svetski priznati, ne samo u Americi. Ono što nas još interesuje da mi možemo da vratimo jeste sigurno da ćemo neke i lekare iz Amerike primiti kod nas u našu domovinu i kod nas ima dosta toga se nauči. I ono što ćemo u najkraćem raditi jeste za početak taj imenik srpskih lekara koji
rade u Americi. Odnosno, nabrojat ćemo i napraviti imena i prezimena naših lekara, njihove brojeve, mail listu i gde oni rade, kako bi svaki naš kolega u Srbiji znao gde ko radi i kome može da se obrati za pomoć. Evo, iz vašeg ugla, koliko će ova saradnja biti značajna kako za Republiku Srbiju, tako i za našu zajednicu ovde u Americi? Pa ona će u tome biti mnogo značajna zato što ćemo sa ovom saradnjom koju se ja nadam budemo ostvarili narednih dana u mnogome povećati i naučni i obrazovni kapacitet i lekara ovde u Americi i lekara u Beogradu. Moramo priznati da ipak nemaju naši lekari u Srbiji mogućnosti da dođu da se iškoluju ili obrazuju na ovako velikim univerzitetskim centrima kao što su u Americi. Ono što će Lekarska komora preuzeti na sebi jeste da finansijski podnese teret i puta i ostalih troškova ovde u Americi, a uz pomoć naših lekara, naših profesora i naših stručnjaka ovde dobit ćemo neka nova znanja koja ćemo na kraju vratiti našem narodu Srbiji.